Nedelja. Na njena pitanja, Miloš Avramov ima da kaže. Imam jedan jedini strah. To je strah da nekog ne dovedem živog ako sam kapetan i zapovednik. Znači da nekoga ne vratim živo kući, da nekom treba da objasnim zašto nisam vratio tatu, sina, kući i muža. Nešto više. Nedelja, 18.15, RTV 1.